bi trebalo toga da bude, ovaj, da će ovaj, i to kad kažem svi, ja verujem da se tu izmirete neke strasti, ovaj, u svakom smislu, da nema potrebe za tim, znaš, tako da ja verujem da će biti dobro, da će biti protikam, ja da čekam te derbi u Euroligi, znaš, to mi nešto malo stvari u sportu, od kad ja pratim sport, može da kaže da te nešto kao tu iznenadi, da nešto novo doživiš, znaš, ovo je baš neka stvar koja je nova. Znaš, nešto pokušam da setim, ne znam da li u nekom sportu je još isto bila situacija da Partizan i Zvezda igraju u evropskom takmičenju, jedni protiv drugih. Ja mislim da ne. Ne. Tako da baš je onako specifična situacija i jedva čekam te duele da gledam.